Prvo želim da mi spremite krofnu. Wow, tako je lepa. Biće urađeno. Baka je uvek spremna da nahrani svoju unuku. Vrlo lako je napraviti krofnu. Treba samo staviti komad testa u specijalni aparat. A da bi krofna bilo mnogo, treba staviti više testa. Awesome! Uradit ću isto, samo što će moje krofne biti svetle i šarene. Kako su svi spori? Ja sam skoro završila. Ostaje mi samo da umočim krofne u crvenu glazuru. Prvo ću ih staviti ovdje. Pogledajte koliko sada izgledaju lepše. All right. Baš mi se sviđa. To je to. Završila sam. A vreme je dodati malo bele glazure. Tako će biti još bolje. Stvar, gdje si? Treba mi tvoja pomoć. Bravo. A vreme je dodati malo mog omiljenog sirupa od jagoda. Napunit ću njim špriceve. Sviđa mi se kako ostali reaguju na špriceve. Gledajte. Rainbow baka, pogledajte šta imam. Zašto me tako plašiš? Ja sam starija žena. Bako, to je samo sirup. Ne obraćaj pažnju. Malo sirupa stavljam na krofne. Ovako. Špricevi neću da sklanjam. Sa njima ću originalno ukrasiti svoje jelo. Meri se to sigurno neće svidjeti. Za ukras će biti dovoljan samo šećer u prahu. Tako je. A moje krofne i bez ukrasa su veoma lijepe. Ali ipak ću dodati malo slatkih konfeta. Ostaje samo da otvorim ovu glupu teglu. Hajde! Juj! Šta si uradila? Ne ljuti se, nisam htjela. Sad ste i vi slatki. Ostalo mi je malo konfeta za krofne. Super! Meri, je vreme da odabereš najbolje krofne. Jao, sve krofne su tako lepe. Ali iz srede je spremila nešto veoma originalno. To je nerealno ukusno. Mogu jasti krofne i piti sirup od jagoda. Cool. Da vidimo šta je baka spremila. Moje krofne su obične. Nisu nešto. Ostalo je da probam ovu krofnu. Jedva čekam. Baš je ukusna. Rainbow i Sreda su napravili mnogo ukusne krofne, ali ipak je Sreda više trudila oko serviranja jela, a i njene krofne su ukusnije. U drugoj rundi hoću da spremite pastu za mene. Biće urađeno. Znam da spremam špagete. I ja isto. Pa, hajde da počnemo. Prvo moram skuvati špagete. Vreme je, ali prvo moram provjeriti da li je se voda dovoljno ugrela. Sama to neću raditi. Što bih kad imam stvar? Hajde, provjeri vodu u šerpi, odmah. Sad vidim da je voda dovoljno vruća. Mogu stavljati špagete u nju. A ja neću da koristim kupovne špagete. Napravit ću ih sama. Imam sve potrebno za to. Prvo brašno. Jao, na zdravlje dušo. Hvala. Za malo da prospem svo brašno. U brašno treba razbiti jedno jaje, a zatim to sve pretvoriti u testo. Ovo testo treba podeliti na male grudvice. I svaka od njih mora biti obojena u različite boje. Onda će dobiti šarene špagete. Tako je. Dalje, svaku grudvicu treba razvaljati. I na kraju iseći. Jao, pa to je prava duga. Cool. To je to. Završila sam. I tek sada špagete se mogu kuvati. Domaća hrana je uvek najlepša.
Čak i kupovne špagete se mogu spremiti s ljubavlju. Okay. Jao, para mi je zamaglila naočare, ne vidim ništa. Jesam dovoljno kečapa sipala. Bako, pogledaj sama. Jao, izgleda da sam malo preterala. Svidjela mi se ideja Rainbow sa bojenjem špageta, ali moje špagete neće biti šarene. To je užasno. Pasta mora biti crna. Obojit ću je uz pomoć mastila od lignje. To je to. Potrešću malo. Jedva čekam da vidim. Sa crnim špagetama čak i kečap će izgledati mnogo bolje. I sve to ću dopuniti žele očima. Odlično. Sreda ponovo želi da uplaši nas. Moja pasta je mnogo bolja, lepa je i veoma slatka. Mary će se sigurno dopasti. Jo, Sreda, opet si spremila nešto strašno. Nadam se da je ovo jelo barem ukusno. Mrzim mastilo od lignje. Odvratno. Da vidimo šta je baka spremila. U djetinjstvu sam najviše volela njene špagete. O da, to je veoma ukusno. Oho, i Rainbow je dala sve od sebe. Jao, neverovatno. Odmah se osjeća da je Rainbow sama pravila svoje špagete. To svaka mi čast. Ovaj put spremite koktel za mene. Žedna sam. Važi. Napravit ću koktel za tebe. Naravno, unuko. Dobro me znaš. Napravit ću za tebe najzdraviji koktel. Početi obavezno treba sa celerom. To je jedno od najzdravijih povrća. Tog će biti dovoljno za zdrav koktel. To je to. Ja sam završila. Odlično. A moj koktel će biti napravljen od bombona Toxic Waste. Treba ih staviti u kalupe, a zatim odneti u rernu da bi se sve bombone pretvorili u jednu veliku lizalicu. Ovako. Odlično. A dok se bombone tope, zapalit ću par selfie i poješću malo bombona. Gotovo. Sad se puno malih bombona pretvorili u jednu veliku. Tako sam napravila ukusnu čašu. U svaku čašu sipat ću bombone M&M's koje ću napred rasporediti po bojama. Otvaram. Sipam. I delim po bojama. Ovdje ću staviti plave bombone. Ovdje zelene, a tamo žute. Osnova koktela će biti Sprite. Jo! Zaboravila sam da se gazirani sok može prskati. Sad i ja imam ukus Sprite-a, ali nema veze. To nikako neće pokvariti koktel. Na kraju ću dodati malo šlaga i šarenih bombona. Jao, to je prelepo. Sada šarene konfete. I na kraju lizalice. Super! Baš mi se sviđa kako je ispalo. Oh my! Jesi završila? Sad ja mogu napraviti koktel. Prvo ću ukrasiti čašu sirupom od jagoda. I ja ću isto sipati Sprite u svoj koktel. Ali da bi moj koktel imao neobičnu boju, dodat ću kap sirupa od mente. Stvar, ponovo mi trebaš. Ukradi šlag od Rainbow odmah. Treba mi za ukras koktela. Svaka čast. Prvo sipam šlag, a onda stavljam u njega gumeno oko. Tako je. I na kraju još malo sirupa od jagoda. Mary, vreme je da izabereš pobednika. Sreda, zašto svako jelo praviš jezivim? Taj užas je nemoguće gledati. Nadam se da je taj koktel barem ukusan. Jeste, baš je lep. Staviti gumeno oko je bila mnogo dobra ideja. Jo, bako, jesi li to opet spremila koktel od celera? Znaš da ga ne podnosim? Neću to piti. O,
Napraviti čašu od bombona je genijalna ideja. Mogu piti koktel ili zati čašu. All right, all right. Rainbow, ti si pobedila. Čestitam. To nisam se uzalud trudila. Na kraju spremite za mene salatu. Najviše volim Cezar salatu. Dobro, spremam salate. Salata važi. Za ukusnu salatu se treba koristiti svež kupus. To je najbitniji deo. Zatim mogu dodati piletinu. Treba iseći na male komade. Ovako. I naravno, Cezar ne može biti bez paradajza. I to je bitno. Ostaje samo dodati malo prepečenog hleba. Tako je, salata je skoro spremna. Treba samo dodati sos i narendati malo sira. Jao, prelepo. A ja sam smislila nešto originalno za Mary. Obične salate može jesti bilo gde, ali jestivo cveće od povrća sigurno nikad nije jela. Rainbow, svaka ti čast. Mislim da Mary niko još nije poklanjao jestivo cveće. Sigurno će joj biti veoma drago. Kakav užas. Rainbow, to uopšte nije zanimljivo. Vidi kako treba. Od obične paprike ću napraviti slatku njušku. Paprika će biti umjesto glave. Unutra će biti listovi salate. Jezik ću napraviti od krastavca. Dalje idu oči od maslina. I sve to ću ukrasiti paradajzom. I još ću napraviti rogove od paprike. Mary, vreme je da izabereš pobednika. O, Rainbow, to je veoma lepo. Upravo si, prvi put dobijam takav poklon. Da vidimo koliko je ukusan. Uj, ne, to je obično povrće. Bako, a ti si me dobro čula? Napravila si pravu Cezar salatu. Nisam ni sumnjala u tebe. Jao, da, baš je ukusna. Znala sam da će ti se svidjeti. Jo, Sreda, šta si ovaj put izmislila? Joj, kakva strašna glava. Probat ću. Jao, ne podnosi masline, fuj. Pa dobro. Ova rundi je pobedila. Baka napravila je mnogo dobru salatu. To, znala sam da ću pobediti. Joj, kakvi zanimljivi uređaji. Za početak napravite mi kajganu. To je lako. Radi, gledajte. Mogu da uvećam predmete. Znam i ja spremati kajganu. Šta više znam kako da je učinim lepšom. Treba koristiti poseban kalup. Moja kajgana će biti u obliku zečje njuške. O, sad ću testirati ovaj uređaj na jajatu. Gledajte, smanjuje se. Zašto? Čudno. Očigledno sam pritisnuo nešto pogrešno. Pokušat ću ponovo. To radi. Da li se to sigurno može jesti? Naravno, to je prava naučna revolucija. Devojke, ne ometajte me. Sad ću napraviti kajganu od ovog ogromnog jajeta. Pogledajte kako je to cool. Još nikad nisam video tako veliko žumance. Uzalud ste odlučili da eksperimentišate sad. Ne postoji ništa bolje od klasičnog recepta za kajganu. Za početak jaje treba razbiti u specijalan kalup, a zatim staviti ih u kipuću vodu. Dalje ide avokado. Treba ga iseći i napraviti svoj omiljeni sos od njega. To jest guacamole. Namazat ću ga na tostove. Pogledajte kakva lepota. Ostalo je ukrasiti to sve rotkvicom. Kompletan doručak je spreman. Moje najveće na svetu kajgana također izgleda dobro. A sa kečapom će postati još bolja. Ali moje jelo je najslađe. Gledajte, to zaista liči na zeca. Zanimljivo. Wow, kajga na obliku zeca. Ne samo da je lepa, već i ukusna. Jane, svaka čast.
A sad ću probati Emino jelo. Njeni sendviči izgledaju čudno. Fuj, to je avokado, mrzim ga. No. Profesore John, ostali ste samo vi. Previše prosto. Ali napravio sam naučno otkriće. Jane, čestitam, tvoje kajgana je najbolja. Super! Hvala na pohvali, Leo. Izgleda da je Leo pripremio novi zadatak za nas. Tako je, ovaj put spremite salatu za mene. Lako. Okay. Dobro. Salata? To nije teško. Salata se mora praviti od svežeg povrća. Sad ću ih odmah uzgajati. Koristit ću eksperimentalnu farmu. Seme se treba dobro zalivati. Tako je. Profesore, izgleda da ste pretjerali sa vodom. Jao, tačno. Moram hitno obrisati ovaj potop. Ne želim da moja salata bude začinjena prljavom vodom. Okay. Uspeo sam. Pogledajte, dok smo pričali, salata je porasla. A vreme je da je osečem. Dalje mi treba hleb. Treba mi malo hleba da stavim na njega pasulj sa paradajz pastom. A sa ovom figuricom dinosaurusa ću ukrasiti svoju salatu. Pogledajte, ovo je prava naučna instalacija. O, šta vi sedite? Jane, počni da spremaš. Tačno, veoma zanimljivo pričate o svemu. Dakle, uzet ću krastavac i malo paprike. Smatram da je u salati najbitnije serviranje. Moje salate će biti u obliku slatkog kućeta. Gledajte, jeliči. Mnogo, bravo. A vi niste se čak ni setili sosa. Pavlaka je savršen dodatak za svaku salatu. A nju ću prvo staviti u tanjir. A dalje ide mleveni crni hleb. Izgledat će kao zemlja. A sad ću napraviti prelepe cvetove od povrća. Oni će rasti iz ove zemlje. Eto šta znači originalno serviranje, a ne ovaj tvoj pas. A vreme je da odlučimo čija salata je najukusnija. Profesore, vi ste prvi. Dinosaurus je super. Izgleda da je napravljena od čokolade. Probat ću sve ostalo. Fuj, pasulj. Ne, odvratan je. What? Ma, nemaš ti pojma. Jane, tvoj pas je baš sladak. A ni salata ni loša. Da, trudila sam se. A vreme je da probam Emino kulinarsko remek-delo. Napravila je celu baštu. Fuj, crni hleb zaista ima ukus zemlje. Ne sviđa mi se. Odvratno. Najbolju salatu je napravila Jane. Čestitam na još jednoj pobedi. Kao dete obožavao sam da se vrtim na stolici. A dosta. A vreme je da nešto popijem. Želim kafu. A bit će ti kafa? To je lako. Točno, imam ideju. Za pravljenje kafe ću koristiti uređaj koji sam nedavno sastavio. Taj aparat je za stvaranje različitih mešavina. I sad ću ga testirati. Ovdje treba biti što pažljiviji. Zrna kafe ću sipati u veliku epruvetu. Zatim treba to staviti pored vatre. Tada će se kafa skuvati. Temperatura raste. Dakle, uradio sam sve kako treba. Gledajte, kafa već teče. Odlično mi ide. Svaka čast. Kafa pre svega mora biti ukusna. A šta svi vole? Tako je, kokosi. Tačnije, kokosovo mleko. Da biste ga spremili, morate iseći kokos i izvaditi pulpu. A dalje to treba iseći na male komade i staviti u blender. A mleko je spremno. Dalje mi treba bela čokolada. Treba je staviti u mleko i rastopiti. Ostalo je još malo. Ostalu čokoladu ću narendati za ukras. Kada moja prelepa kafa bude u čaši, ukrasit ću je voćem i čokoladom. A bit će vrlo ukusno. Samo što to nije kafa. Kafa mora biti tamna. Dakle, obavezno treba čokolada. Preliču čokoladnu kuglu vrućim mlekom. Ovo mnogo više liči na kafu. Leo, vreme je da izabereš pobednika. Šta je profesor spremio? Fuj, kako gorko. Ne, uopšte mi se ne sviđa.
What? Očigledno kuvanje nije za mene. A šta je kod Eme? Nije loše. Ali kakve su to suve bobice? No. Uopšte nisu lepi. To je samo ukras. Jane, ostala si ti. To je predobro. Čestitam na još jednoj pobedi. Najbolja si. O da, ja sam pravi kuvar.